ima 70 Koliko? godina. 70 godina. Koliko je imeni, pravio je čača moj. Ovo je pređa konopljena, ali koja nije prana ni šurena, samo opredeno vlakno. Ovo su torbice, ove klječane, a ovo je torba koju sam ja tkala, služi kao konjozopca. Da, kad se njima zob ili ovas davao. Konjima. Da. Ali su bile i torbice, nekad ljudi su nosili u tome kosti, klepce, vodu, šta ti ja znam šta nisu. Ovo je brdo za, koliko ima pasama, 1, 2, 4, 6, 8 pasama. Gusto brdo za neka gusta tkanja, za peškire i za ne znam, tako, platno. Razna platna. A ovo je moja slika, moj rad, malo ja tako. Da, neka, baš lepo izgleda. Da. Baš lepo. I teško to vidjeti sad više, osim kod starih ljudi. Brda tako imam. Dobro.